I pozdrav svima, sada snimamo novi video, sada igramo GTA 5 ponovo lude trke protiv mojeg brata. Jebem i Goldenita i sve njegova. I nisam ovakvi ovdje. Jebem ti Goldenita i ovo lošu svetu. Uživam u tvojoj lepoti, uvek prosim neke dobre forice, u tvojoj knjizi glumim korice. Pa pazi bre! Dobro, ugasio se ga. Znam, to su omiljeni. To je omiljeni YouTube. Pa ja skušila. Da. Jesmo igrali ovo? Ne. Nemoj jebe, isprešla. Jesam ja prelazim. Ne. A jebe li ti sve? I prospustem. Meni treba jedan ratnik da me potroši kroz njegu. Kako nisi crkva? Kako nisi umro? A je ovo? Gledaj ovo kako su napravili. Da kad se zaletimo ovdje. Da. Ja. Znam. Nemoj jebeno ti si prešla. Za ovo ne treba prospustiti. Teže. Ne! Nisi prolazao. Ne! Na! Pa predaj ideje. A, znam kako se pravi. Ja tako. Aha, ne znam, piču, cheater se mrtvi. Peder u mrtvi. Ja sam ljubio, opet je čitao ko u zadnje dvije. O, nisam čitao, nisam ništa radila. Ali u zadnje dve, yes. Znači mislim da se svi vidjeli, svi koji su gledali prošle vidjeli ste. Jednom je iskočio, a drugi put je isto. Da, ja sam išla s tim. NPC. Pa i ti to radiš. Kada ja to radim, znate, Pa, ja ne, 10 puta kažem omašim. da radiš Ne skočim, nego se vratim, zato što... Ma ne to ne, a što ne radiš? Zato što ja znam da igram, ja nisam pokvaren. Da ima još nešto posle ovoga? Da ima još neki... Nema. Ovo je jedin. Dva, Ide, molim te! Šta me sad svrbi oko? Zakupimo do Foresta da igramo. Jebem i tebe ide Forest, znaš. Hvala. Pičko raspala jebena mrtva. Jesi pukao? Ne. Nisi. Te u dupe tvoje. Ne, pa ne, f! Izbrasila? Ne. Eto ti da. Ne. Ne, jebem li ti, znaš kak sam sad.
5 sigma moments. Jel proximity ili... Šta proximity? Jel ti proximity ili tom bombu? Ne, nego si ti držao bombu i pukao sam tebe bombu. NPC. Peder čudo mrtve, retardirano. Ne! Da, pada. Evo sad ja pređem. Ja sada pređem. Super. Super. Super, baš onako super. Idim, čak. Kako nećeš? Ovo ću ti Vidim, čekaš me. Ne! Kako nisam prošao pored? Joj, ti si mene postavio. Ovako. A kako? Pa prošao sam pored! Dobro. A vidio sam je. Nervira, brate, svaki put kad snimamo ja izgubim. Četrnaest 9, stijenam ono, 14 8. Kako se ovo 14? Ne, 14 7. A došao si ti 2 puta sam dobio DNF kad si iskočio. A ja nisam prešao. Ne, 14-7. vrati neću doći. Znači, da znate, on ima 14 DNF-ova, ja 7. I od 7, 2 sam dobio, na 2 sam dobio. Rekao je i on u prošli da više ne računava. Šta? Da, ne računamo one kad ti iskočiš. To ne računamo. NPC-u mrtvi, ne znaš da bacaš bombe, omašio sam bombu tvoju, znači NPC. Jesi prešao wall ride? Pa ne. Ako pređem wall ride, ne računam se kod DNF-a. Da. Da. Što samo kad kliknem F, samo zašto mi se odmah ne respawna? Da, izvim. Održi. Ali vidiš da svaki put, jel vidiš što se dešava? Pa iskočiš iz auta kad klikneš. Šta Kako? držiš? Pa da, ali me nervira. A predugo treba da držiš, to je stvarno Pa... puno. Op, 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 op. Evo nas u drugoj trci, druga trka, druga NPC, razumeš? A mi sada trkamo, a Striber ga drka. Ajde, tako, jel tako Striber? Znači ja sam ga pobilo DNF, naravno kao i uvijek kad snijamo, znači Striber gubi za 14 sati, ono vrate, ono. I to je to što sam mogu da kažem. Idemo sad. Striber, da bi krenuo radi. Kupio, uspio, sve. A teraz, ajmo. Sam se napala, Šta je baš to? sam se napala. A bez njim, zašto? 2, 1. Uzo. O, Siri, znate. Kako si se sjetio? Ne! Kad me slome, sve samoće. U kafanu ja ću poći. Mogu se sve probušio, bre. Dragana me ostavila, Tako zbog tegova napustila, da mi vediš teretano. I tebe sam, svi teretano, se mišiće upalila. Dragana me ostavila, zbog tegova napustila,
Što vi radiš tereta? To. Dragana Ja. I tebe sam. Ne te prolazi, deci! Da imam prost. Ne, teže. Dobro. Sad kad pređi iz prve, tak će se roljnuti. Evo. Nemoj! Pa klikni se G, ne ovo. Jebem li ti dugme. Ne smiješ da pređeš. Dobro je. Nisi se iskolo prcao da si uspio. Uspio sam. Kako, brate? Sorry, više. Ali video sam da si pao. Pa nek klik. Možda bi se naši zbog. A, jest. Da, nije ovo se naručeno, mrč pičku. I ja. Ću da probam bez prostora. Ono prvo sam u first person. First person ne bi uspio za 10.000 evra. Ja sam u prvo first person. Ja ne bi. Pa kako sam ja uspio? Kažem ja, ne ti, ko je tebe spomenuo? Pa uključi first person. Pa ne mogu. Kako ne mogu? Pa, zato što 10 puta teža, bukvalno. Kako je da je veže? Tako što ne vidim ništa na ovoj spirali. Naravno da nisam, zato što meni ne radi, a tebi će raditi, naravno. Sve sam prešao i samo sam stigao do dela do kog treba da mi se prokotrlja auto i da, meni nije. Pa bolim. Nemoj da se nikad više žali s njima. Svaki put, ajmo trke, dobro, 5 po meni, ajmo sad da snijemo i izgoj, ajde, ramiš. Ne da snimaš. Pa neću, brati, kako svaki jebeni put pobedim, snijamo 2 DNF-a dobijem, kako? Ne znam, brate. Mogu 1000 evra da dam da ne snimamo, da bi ti, ne DNF, eto i da će DNF bi, 2 DNF-a bi dobio ti. Ne igramo još jedno ili? Ne igramo još jedno nikada, ne sada. To će biti to od ljudi od epizode, tako da i... Čekaj, mogu se još nešto kažem, samo još jednom. Šalim se ja to malo, naravno ćemo snimati još, ali mogu samo sad da kažem. Al sam se napala, baš sam se napala. I pozdrav! Ćao!